Zdravo svima, ja sam Sara. A ja sam Dunja. A vi gledate? IDJ Quiz, gde ćemo se, nadam se, malo bolje predstaviti. Koja je veći sanjer? Pa ne znam, ajde. Što si ti pokazala? Ajde da te čujem. Da, ja ne znam ni zašto. Znam da ja nisam. Pa znamo da išla tom logikom, znaš. Pa kao, mislim da u životu kao sanješ mnogo veće stvari nego ja. Ovo zvuči tako pogrešno. Ali okej. Okay. Da. Koja je zaljubljivije prirode? Uf. Ja da ja mislim da sam ja. Zaljubljivije ali prirode. Ali znaš šta? Jel se misli na zaljubljivije kao češće se zaljubiš ili kao zaljubiš se pun gas? Evo mene ja, to. Ja mislim da je češće. Ne, ja sam realnija. Ja sam realnija, ti si zaljubljiva. Ti si realnija. Čekaj, zar mi nisam? Dragi gledaoci, danas rešavamo mnoge stvari. Čekaj, zar nisi rekla da sam ja nekako racionalnija, da više... Ima... Da, ne danas. Ovo je, inače da. Inače, ovo je bila moja nada koja je pošetala i bukvalno nestala. Da. Nada da te dobro poznajem. Da. Idemo na sledeće pitanje. Ko ima više celebrity kraševa? Pa ne znam samo za dž, da li se on smatra pod celebrity kraš. Ko je dž? Ajde nabroj mi. Evo ću, mogu da ti nabrojim ovako. Tom Hardy. U neko davno prošlo vreme, bukvalno i Nenad Ćeranić. Znači, za njega verovatno jedva se sjećam sada. Znači, ispred Saše Kovačevića sam bukvalno vrištala i plakala koliko sam bila zaljubljena u njega. Ko još? On je Chris Hemsworth. Chris Hemsworth. Iskreno, Nikola Đuričko. Iskreno. Daj nešto svežije da čujem. Nešto svežije. Ne smem. Popisala sam ugovor. Dobro. Pa dobro, ovde smo tight. Da. Dobro, 50-50. Za kojom više lude muškarci? Ali kako si ponosno pokazala? Šta pričaš? Pa sećaš poslednji put da je onaj lik tebe zvao na ručak, onaj drug od druga. U Priboju? Ne. U Zemunu, znaš? Drug od VR. Verica Rakočević. Šalim se, ne znam ko je VR. To je jedna velika laž. Da. Nije tačno. Dunja sad kad se ošišala, pa svaki momak kad je vidi iz sezone, ja to nisam primetila. Kratkokosa i tako je divlja. I tako je neustrašiva. Dok sam ja već, znaš, prošla priča. Koja češće kupuje seksi donji veš? Da. Jaoj, ali to je samo zato što... zato što ga koristim svakodnevno. Zato što ga koristim često i kao majicu. Koja je emotivnija? Pa, obe smo. Molim! To ono, podržavam ono, nije da nisi... Brujem, prestani da mi maš rukom. Ne, nego ja mislim da sam je gluplja u tom smislu, znaš. Kao ja sam baš ono emotivac, pa znaš. Pričat ćemo posle o tome. Da. A mislim da si ti realnija. Pa tu malo kao, znaš. Radila sam na tome isto. Koja je zabavnija? Ti si za samu sebe rekla da si zabavnija. Pokazala sam obe da ne bi jednu uvredila.
Kao, pa si ti to sad uradila? Da, mislila sam da igramo srce moje. Da. Ne, šalim se, definitivno Dunja. Kojoj više prilaze muškarci? Čekaj pa. Rekao sam bukvalno da je lik zvao na ručak. Ma nije tačno, lažovčina jedna. Nemoj da si mi sad izašao susret. Brate, totalno laž. Baš ono Pinokio efekat će sad biti. Koja više tračari? Ja uvijek budem iz fazona, ej, ako nisi videla ono, ti moraš da pogledaš. Naprimjer, neko stopalo. Ko je bolje raspoložen novcem? Bolje raspoložena osoba. Bolje raspoložena osoba. Bolje raspolaže novcem. Joj, vreme je da čistim uši. Grozno, čistim uši. To je jedan od razloga što Sarini roditelji podržavaju da se ona druži sa mnom. Zato što sam joj zaista u nekom momentu otvorila oči da mora to malo drugačije. Koja je razmaženija? Konačno jedno pitanje kad mogu da razgovorim iz rukava. Da ne kažem, ajde, učinit ću ti to. Nežnija si, znaš. Ej, džabe pokušaš. Već smo se jednom raspravljale po pitanju da. Ove teme, zato što drugačije doživljavamo reč razmaženost. Ali eto, život, mislim. Da. Kao 4 mjeseca nismo pričali zbog te reči, ali sada je sve okej. Okay. Vidim da si i Nora naljutila. Reci joj. Nisi ti razmažen. Kupila sam joj obično kera, napravila je razmaženog. Nije tačno. Koja je poročnija? Pa, ako gledamo naše natalne karte, u natalnoj karti imam baš dosta loših aspekata za te stvari. Rečeno mi je da sam imala veliku sreću što imam takve roditelje kao što imam, kao i društvo i prirodu. Ove, da, inače, ko zna gde bi sad bila? Iako me niste ništa pitali, ja imam Marsa u Škorpiji kao... Bukvalno ne znam gde mi je šta, ali zapamtila sam to i eto, pazim, vrlo, vrlo pazim. Da ne bi bilo, they tryna make me go to be here, I say no, no, no. Koja je veća svađalica? Danđa. Da. Danđa huliganđa. Ja volim sve tako, ne mogu da istrpim kao da sačekam 2 dana da se situacija smiri, sve odmah moram da rešim. I malo grublje rešim. Sara radi tu sličnu stvar, samo što ona recimo, nastane danas problem, ona sačeka 6 mjeseci i onda iz zona... Nije tačno. Nekako, baš sam postala preflegmatična i sistematična. Ovo je bilo kao... Imam 2 nova izraza za danas da iskoristim. Da, bukvalno zapiši, možda mi posluži kao stih. Koja je bila u više emotivnih veza? Ja mislim da posle ovog kviza neću više imati momka. Koja je lakovernija? Lakovernija? Šta sve danas neću naučiti? A, okej. Da. Jednom da nam se poklopi. Ja ne verujem baš nikome. Mislim, imam... U životu 3 osobe kojima verujem, ti si jedna od njih. A i druga. A i druga, ovo 3. mjesto je već ovo je kritično, tako da mislim da imaš malo više nade i poverenja generalno. Više nade i poverenja. Da, ne bih rekao da si lakoverna, nisi lakoverna. Da, ali... Pa do pre par godina sam bila na ivici, pa se i na tome radilo umeđu vremenu. Od... Si radila na sebi čoveč. Started from the bottom, now we're here. Koje ima više seksi fotki u telefonu? Na Instagramu ili inače? Inače. To je zbog seksi veša. To je samo zbog toga što umjesto majici koristim brusić. Ljudi, nadam se da ste uživali. Obavezno share, like i subscribe. Pa.